Da, vidi kako prvi dolazi. Ćao ljudi! Gde ste? Opet mi na starom mestu. Ćao svima. O, evo i Techno Nation Srbije je tu. Gde ste? Ćao, čao. Gde ste bre? Srećan petak svima koji slave. Nadam se da me čujete dobro. Evo tu nam je i host, ministar. Ćao Ljubo, ćao. Zdravo svima. Dobro nam došli na još jednu emisiju Revizije. Emisija koja se bavi isključivo edukativnog karaktera i s kojom ćemo da predstavljamo najnovije i stare DJ-eve u narednom periodu sa puno gostiju, jel te, gde ćemo da malo promovišemo neku muziku, malo da vidite istorijat naše scene i tako da poznate dobre ljude, nove ljude, da čujete neke muzike, lepe i tako. Uglavnom, eto, za ljude koji ne znaju, planiramo ovo da prebacimo jednog dobro večer, planiramo ovo da prebacimo na YouTube u nekom momentu. Za sad smo na ovoj platformi pa ćemo da vidimo kako će dalje se razvija, ali u planu su baš dobri DJ-evi da se zovu sam krem naše, jel te, scene, tako da vidjet ćemo i neke strance ćemo isto da dovodimo i tako, bit će interesantno, velike planove, vidjet ćemo za realizaciju, tako da bit će super. Za večeras planiramo, naravno, videli ste najavu, Concrete DJ-eve. Zdravo, ćao Srđane. Ćao Katarina. Planirali smo Concrete DJs, oni su, kako bi rekao, zacementirali bukvalno našu scenu. Aktivni su na sceni, ja mislim, od 2000. ili 2001. To će sada oni da nam kažu. Ja ih znam baš dugo, više od 15 godina. Sjajni moci, sjajni DJ-evi, vidjet ćete, oni će sve ostalo da nam kažu. Vrlo verovatno ste ih slušali, većina njih, starija ekipa ih sigurno zna, mlađa, pretpostavljam da ih je čulo par puta, tako da svakako bit će jako interesantno kakve oni priče imaju. Hvala. Sad ćemo da zovemo odmah, da ne dajem dalje, zvaćemo odmah njih dvojicu, pošto su svi zajedno, samo da vidim da ih pozovem na stream, samo trenutak. Spremni su ko zapete. Će da se pridruže momci. Manje mi da stavim da mogu da čujem dobro. Tako. Sad ćemo sačekamo Luku, samo da se pridruži, pa da počnemo malo da pričamo. Ja se nadam da ste svi vi ostali dobro, da sve to ide kako treba, da ćemo večeras možda i da izađemo negde napolje, Dragane, nadam se da hoćemo. Uskoro se vlače clubbing, samo da znate, još malo, Halt se otvara uskoro, to isto se verovatno videli, to je super. Ima najave za Exit da će opet da bude avgust verovatno, to je isto super, Love Fest isto, tako da vrlo pozitivne stvari se dešavaju u poslednje vreme, tako da nadam se samo će se ostvari sve. Čekamo još naravno i Green Love, zdravo. Čekaj samo zato što Luka ne može da... Luka, ako gledaš ovo, kaže da nije able to join. Evo, čekaj, sad ćemo početi. Evo ga, request, sad ćemo. Malo je teže preko telefona ovo raditi, ali dobro, može moj. Malo da pomerim ja ovako. Gde ste, momci? Što ste dobri, što ste lepi. Dobro veče. Dugo se nismo videli. Sakrili smo malo, da ne mogu... Da se ne vidi ćele, a? Meni se vidi ćele, da. Šta radite, kako ste, momci? Dobro. Čujete okej? Evo i Kristina Lalić se pridružila. Puno pozdrava za Kristinu, brat Kristina, juče je bio rođendan. Srećan rođendan, Kris, sve najbolje. Naravno, i ja smo, svi smo čestitali. Kris će isto da bude gost, samo da znate, on je jedna od planiranih, kako se zove, gošća, ali još uvijek to ne zna, sad je možda saznala, eto, tako da. Kako ste, momci, prvo da vas pitam, jeste dobro, sve okej, super ide? Jesmo, preživjeli smo koronu i ti si isto, pitali smo se jednom prilikom. Da. Pravili smo okolnosti. Super. Pravili smo onu, za time code smo svi bili zajedno, ne znam ako neko to i od vas još koji gledalate nije video, ali radili smo time code emisiju za time code, jel te, na njihovom, kako se zove, beše Time to Listen, ja mislim da je tako bilo. Da, Time to Digital, ali je bilo da Time to Listen, mislim da se zvala emisija, to je nova emisija gde smo mi prepoznavali trake,
kao daju nam bez imena traku i onda mi slušamo, naravno Konkritovci su bili prvi, ja sam bio srećno drugo mesto, to je sve zahvaljujući Bojanu što je znao te ovako malo modernije stvari, je tako Boki? Pa, brate, šta znam, ali pazi, malo modernije, to su trake bile stare, brate, ja ne znam već, onaj Kaprijat ima jedno, sad će, brate, opet 10 godina, znaš, kad pogledaš, prošlo je 8 godina od tog izdanja, sad je to neki novi retro, brate. Jeste. Mi imamo, ja mislim, pogrešnu percepciju o tome, malo da smanjim i ovo, mi imamo pogrešnu percepciju o tome, pošto dugo vrtimo, šta je sad nama staro, šta je novo. Nama je old school do koje godine, recimo? 2004. druge, treće, tako nešto. Ajde da ga zacementiramo s petom. Sa petom. 2005. jeste. Onaj period kad je krenuo onaj minimal, što se meni lično nije svideo, tad je, ja mislim sam tad... Da, od tad je umro tehno, pa se srećom vratio posle. Pa ništa, ajmo da krenemo sa kratkim i jasnim pitanjima. Eto, vi ste jako dugo na sceni, obojica, Luku znam baš dugo, Bojana sam malo kasnije upoznao, ali ko da ga znam ceo život, jel te? Pa eto, prvo pitanje, neki kratak istorijat o vama dvojicu, može recimo Luka da počne, pa Boki posle da nastavi. Znači, ukratko, u suštini, kako ste vi sve krenuli u ovo, kako si uopšte dospeo do toga da budeš DJ, šta te navelo da nastaviš, šta te navelo u stvari isto da toliko dugo radiš, eto, možemo tako da krenemo. Ajde da. Počni. Od mene, generalno, cela ekipa u kraju i stariji brat, svi su izlazili u industriju tada, bar u Tanu i ta mesta, tako da je nekako bilo i logično, pošto sam slušao od njih sve najbolje za elektronsku scenu, bilo je logično da i ja tamo izađem. Prvi put sam izašao u industriju, to je bila prva godina srednje škole i eto, tada sam definitivno tamo. Dobre. Čuvena industrija, jer tako, taj klub, što pola, mislim, odavde retko, ja mislim ko da zna, ja isto nisam zakačio, ja sam malo kasnije, to jest koju godinu kasnije, mislim se zatvorila, kad sam ja krenuo u clubbing, ona je već bila zatvorena godinu dana. Da, tako, ja sam 2002. krenuo sve to. I kako je onda dalje išlo? Uglavnom tamo sam shvatio da je to zvuk koji me baš zanima. Generalno, pored toga sam i ja skupljao te komponente, CD player, pojačalo, zvučnike i to, i onda je ovako nekako bilo prirodno, pošto sam po kraju snimao ljudima sa diskova na kasete i tako dalje, tad CD player je vrhunac. Da. Snimao te trake, imao sam naravno i od brata drugara koji je imao jako dobru kolekciju i ploča i muzike i datla ideja. Do novca sam, kažem, nekog većeg došao 2000-te, kupio opremu, počeo da radim, već iste godine sam i... Čekaj, kad kažeš kupio opremu, kažeš naravno gramofone, jel te si uzeo? Technics 1210. Samo da vam kažem, za koje ne znaju, Luka i Boki naravno, su majstori vrtenja na gramofonima, znači ja sam Luku slušao, ja se sećam, ja sam klinac bio, ta 2002. 2003. sam, ja mislim, vas prvi put slušao u Borutani. Luka, i radili ste na... Kako? Na Afteru smo se sreli. Da, na Afteru smo se upoznali, mislim da je kod Filipa Ćavija bilo, uglavnom ja sam ih video u Barutani, oni vrte na 4 gramofona. Znači, back to back set. A ja se i dan danas, imam i slike, ja se i dan danas sećam toga kako izgleda. Znači, Luka koji je klinac sa kosom, naravno, on je imao kosu, hvala Bogu, krenuo da vrti i ja gledam, vrti sve tehno trake što ja volim i meni je bilo fenomenalno. Znači, vaša tehnika, zato smo mi radili one retro tehno, one žurke posle, da se malo prisjetimo i gramofone i tako dalje. Reci, koliko si vežbao, ja malo digresije sad na tome, koliko si dugo vežbao gramofone, koliko dnevno si potrodio vremena na gramofone? Pa, mnogo, znači, bilo je trenutak kada sam hteo da odustanem, da sam mislio da nikad neću naučiti, ali naravno onda shvatiš koja je uloga, koja je suština, 3 gramofona su ipak nešto posebno, tako da kažem, 24 časa se miksalo, ali jedno je miksati u sobi, a drugo u klubu, tako da gledao sam da radim i na tim kućnim žurkama koje su tada bile možda, čini mi se, zastupljenije, a onda i u klubu i ne znam, sa monitorom, bez monitora, kako već to izgledalo, ali da kažem, treće sam bio zadovoljan svojom tehnikom miksa koju sam skill stekao. I eto, i od tada mi je krenulo, da kažem,
ozbiljno ta karijera, da kažem, nastupao sam, ne znam, i u Barutani, i u otvaranje Barutane sa CJ Bolandom, baš se sećam, do duše intro. Da, nema veze. Ne znam, akademija. Od intra se kreće. Tako je. Da. Exit iste godine, tako da tada je sve krenulo, Skrc, Hala sportova, Kolos, Exil. Kakvi su to klubovi bili, da. A da kažem, ljubav me držala u tome, znači jednostavno ja to volim, mene muzika pokreće, ja u tome uživam, pogotovo kad staneš na gramofone, bukvalno isprezneš svu Da. energiju ili pozitiv. Ljudi su tu da te još dodatno dignu da to odredi. Da. Tako da generalno radimo tada intenzivno, nisam ni jednom trenutku odlučio da prekinem, novac nikad nije primaran. Tako da tu sam dokle mogu. To, guraš do kraja. Boki se kasnije priključio ekipe, jer tako, on je nešto malo kasnije, evo sad će Boki da ispriča svoje dogodovštine. Brate, jako slično kao i od kolege. S tim što sam malo mlađi, ali sam izlazio i ko mlad ranije, dosta po tim, kako zove, mestima, da ne nabrajam sad sva ta kultna mesta. Kako se zove, ja sam prvo se bavio produkcijom, znaš. Mislim, prvo se bavio produkcijom, kao radili smo sve živo, ali kao baš sam se prvo ložio na produkciju. I onda smo napravili ekipu, tako neke slične godine. Ne mogu setim više koja je bila tačno, ali uglavnom 2000 i neke, sa, kako zove, ovim drugarima iz Rave Olupina. Da. I su još jednim drugarima. Krajem imali smo kao Illegal DJs kolektiv i tu smo isto radili, razumeš, na tim kućnim žurkama, pa smo zakačili malo i onaj klub što je bio kod Pančevca, Vent ili kako se već zvao. Tako još imali smo neke aftere u nekom mestu, ne mogu više ne se setim, to je više sad i istorija davna. I kako se zove, onda se u tom trenutku sam otišao iz te ekipe, mislim nisam otišao, nego ekipa jednostavno je stala, što se kaže, sa muzikom, ja sam nastavio da radim produkciju. I onda smo se, kako se zove, ne znam koja je već to bila godina, 2010. Da. Kad je Techno umro, razumeš, i onda je bio comeback u 2.0 varijanti, onda smo se, kako se zove, rekonektovali i od tad sam, kako se zove, član kolektiva, razumeš. Sjajno, i opet si se uklopio ko car. Ja mislim da si idealan si za njih, da. Imali smo 2010. neke promene unutar organizacije i onda desila se i neka lepa stvar, a to pridružio nam se Boki. Kasnije smo on i ja ostali, da kažem, sami kao aktivni članovi od 2011. 12. da radimo i odlučili smo se da više fokus stavimo na naša imena, čak smo i krenuli novu platformu koja se zove Puls. Ti si učestvovao stvari na jednoj žurci. Jesam. Ondu, plastiku, mintu, kombinacija, 12 sati je trajalo, mi smo radili sa Yellowheadsima, pa si kasnije i ti nastavio. Jeste, ja sam posle njih, da, to je bilo. Planiramo taj projekat malo još da dignemo na viši nivo što se tiče događaja, nadam se da ćemo raditi ikada ponovo. Kako ne, će bude label možda sa Puls, jeste to planirali ili će biti samo... Jesmo, da radimo i na nekim trakama baš konkretno za Puls, mislim radimo i ovako, svašta nešto radimo, ali nemamo još uvek, mislim, kao konkretno sad, znaš, da ćemo da štancujemo nešto, imamo kao napred izdanje, nego prvo radimo sad na trakama, a Puls je kao platforma koja je trebala da radi kao eventing, ali će biti povezana sa labelom, da kako se zove možda neke domaće, ali uglavnom vezana za neke, da kažeš, i strani izvođače sa kojima, kako zove, planiramo i da sarađujemo i tako dalje. Odlično. Znači, vi ste u suštini, koliko već sad ukupno ste na sceni, ja mislim, već je sad 20 godina, jer tako? Tako je prilike. Pa da, iskreno to ni ne brojim, što se mene... Ali recimo, ako bi gledao, bilo bi vjerovatno 20-ka. Pa da, znači, eto, da kažem, kupio sam opremu 2000-te, ali opet, znaš, 20 godina miksa, zavisi. Flyer je iz mog ugla dokaz kad si otprilike počeo da radiš. Postoji mnogo kolega koji se nisu ni rodili, a već su naveli da su počeli da puštaju muziku, što iz mog ugla nije okej. Budi iskren, budi realan, reci onako. Da. Nije sramota da si danas krenuo da puštaš, znači iskreno, svakako... Jer to ona priča, znaš ono kad kažu ono u ovim biografijama kao počeo se bavi muzikom od svoje 3. godine kad je naučio da svira klavir, razumeš, ili tako nešto, mislim, te biografije su mi takav, ono, tako da. Ne, treba uvek imati neku dozu iskrenosti u svemu tome, ono, makar juče krenuo, ono, uopšte nije bitno kad si krenuo i koliko radiš i to sve. Dok, znači,
ova, da kažem, nova scena, update, što kažem, Boki 2.0, je totalno obrisao onu istoriju, znači jednostavno, jako malo ima tih starih klabera koji su izlazili od 96. pa do 2008. da danas izlaze. Jako ih je malo i jako poznaju slabo tu istoriju, tako da non stop da radimo. Boki i ja imamo, skoro smo brojali jedno 300-400 žurki, žurki klasičnih aftera, veliki, bilo kakvih događaja, znači da smo radili mi ili u kombinaciji sa nekim domaćim ili stranim gostima, tako da mora puno se radi u svakom smislu i ne treba živjeti od stare slave. Šta se dešava? Dešava se to da je tehno malo postao u ovoj 2.0 verziji, po meni, malo više mainstream, mislim, mainstream, kažeš da ga veći auditorijum sluša. Popularniji. Da, popularnija je postala muzika, je veći auditorijum, više možda ima i nekih mesta i onda ima i više to after, matine, 0024, fazon i to. I onda veliki broj novih ljudi dolazi i odlazi, naravno, ali se okreće, kako se zove, točak i stvara nova publika, ali jako brzo se i gubi naš, mislim, treba raditi, što kaže Luka, zato što svako dolazi da se provede i treba da vidi da ostane tu u tom životu, klabingu. Jasno. Evo, sve, to smo i svedoci prema ljudima koji nas prate, znači ljudi bukvalno, mi smo nekada bili striktno tehno, ne znam, elektronika scena, a danas ljudi bukvalno sve prate. Mi smo KPTM uradili, ne znam, posle Cobija, ostanu svi ti bivaju sa nama, znaš, tako da Može moj, ne mora se stalaziš u svakom momentu, Radili smo i u Drugstoru sa ovom ekipom, Kukuš Klan i kako se zove, cela ekipa. Znam da Enzi radi žuško. Enzi, da. Tako ili taj spoj da uopšte nije... Treperi ovi mlađi. Da, jasno. Pa pazi dokaz, evo ga Mark V, Marko, evo, old school DJ, on je, jedno čekam njega da dozovemo na emisiju, i on će sada saznat da treba da bude pozvan, kako se zove Marko isto. Idemo u emisije, stvarno smo pričali sa klaberima po celu noć i to je predivno iskustvo. Jeste, to treba. Inače, Zigijev rođendan i mi smo ljudima najavljivali da ćemo deliti karte za neki ekstra događaj u basementu, DJ Rajš, Techno na 150 i počeli su da se javljaju i mi APRL ili tako da veliki pozdrav za legendu. Ali reci stvarno DJ Rush, brate, u basementu, tadašnjem, kako je to neverovatno, da kažeš. Kakav DJ, kakav klub i kakvo vreme, znači sad mi možemo ovde da palamodimo uvek kao u fazonu, kako je bilo bolje ranije i tako dalje, sad ćemo baš se dotaknemo i te teme generalno, pošto je old school DJ-evi, a i to ću da razgovaram generalno sa svim DJ-ema koji su baš dugo na sceni, razumeš, pogotovo recimo Mark V koji ima i tekako da priča, on je još duže od svih nas zajedno. I ta istorija, to jedva čekam. Možda će ljudima i to da bude zanimljivo da vide tako nešto, ali generalno jako je važno, mislim, barem po mom mišljenju, jako važno napraviti komparaciju dobru između stare i nove scene. I zašto je bila, recimo, bolja ranija scena? Evo, vi možete da date mišljenje. Znate sve klubove koje ste radili, znate kako je bilo u Beogradu, znate koliko smo radili po Beogradima, po Beogradu, po Srbiji, sa strane, konstantno gigovi. Mi smo imali varijante, sećate se i sami, znači tipa, ne znam, ja sam radio sredu Mamalo, četvrtak, ne znam, Underground, petak je, ne znam koji, Basement bio ili Subota Akademija, znači 4 dana za redom, u jednoj nedelji ti možeš da vrtiš muziku po Beogradu i svugde bude puno. A sad je 1 na 2 kluba. Evo recite, šta otprilike, zašto je tad to toliko bolje? Zašto je to tad toliko bilo klubova? Zašto nema klubova? Šta misliš šta se desilo umeđu vremenu? Hoćeš ti, Zigi, ajde. Pa ajde, možda. Sad, pazi, ne znam da li je bilo bolje, znaš. Sad to ne mogu da ove tačke, kako zove, da gledam, zato što isto tako, na primjer, do pred sezonu 2 imali smo mnogo klubova, na primjer, koji su radili i kako se zove zimi i leti. Nije da sad nešto manjka, sad možda u ovom trenutku možeš da kažeš da manjka neko, mislim, ne znam, nema možda toliko mesta više kao što je bilo nekad u jednom trenutku, pogotovo što su ugasili neka mesta, ali ranije je, na primjer, to bilo tek novo. Barem možda zbog toga gledam. I ljudi su nekako to radili, znaš, nije svako, mislim, radio to, ne znam kako da kažem, znaš. Morao si baš da, kako se zove, zapadneš u to da bi se tim bavio.
Znači koliko je bilo, izvim što te prekidam sad, znaš koliko je bila varijanta drugačije kad smo mi koji smo mislim, sad mi sve nastrpamo isti koš, ali generalno ljudi počinjući od Bože Pudonavca, pa ta generacija posle toga DJ-eva koji su Marka Nastića naravno i sve ostalo, pa onda koji smo se mi pojavili posle, da kažeš tu mlađi, koji smo skupili ploče. I sad sećaš se obojica, velika je razlika bila između toga kad imaš kofer ploča koje, verovatno samo ja imam taj izabrani, i onda, na primjer, Luka koji dođe ili Boki koji dođe sa svojim pločama izvrti i 3 različita seta skroz, a sad se svi preplićemo s muzikom i možemo pustimo iste trake, a ta ranije je bilo onu foru ako se pusti jedna ista ploča 2 puta, to bi bilo kao u fazonu super. Tako da tada ja mislim da ono što ti kažeš Boki, da malo ko se i bavio time i to jeste, a i teže je malo bilo baviti se time, opet ti trebaš da imaš gramofone. Bilo mnogo teže, razumiješ, prvo iz tehničkih, kako se zove, zbog tehničkih stvari. Apsolutno. Drugo što, kako se zove, i ti sad kad nabaviš, na primjer, te ploče i to, a i sami znate, mislim, šta vam pričam, kako smo koje načine dolazili do tih ploča, i sad, razumeš, tebi treba, ne znam, u startu ti treba, ne znam, koliko, 300 maraka, razumeš, za sat vremena seta, razumeš, ili ne znam, a nećeš da se ponavljaš, hoćeš nešto novo, a generalno te muzike nema sad kao danas, razumeš, danas muzike ima na izvoz, znači ona sad izlazi, a tada, mislim, i nije bilo baš tako, evo, složite se, izlazi ploča, jebi ga nema dobra, a su sve bile uglavnom dobre, polu dobre, vrhunske, razumeš. Drugačija produkcija je bila tada i u to vreme i drugačije smo mi to sve koncipirali tako, sećate se kako smo išli po onim rekord shopovima kod Aleksa. Offingeri, Arlekini, ja se baš... Offinger, čoveč. Na Karaburg mi je bila prodavnica ploča, baš sam pre neki dan, ne verujem, brate. Munja, da. To su sve varijante, za mlađe, ljude koji ne znaju, mi smo imali jedan, jesam barem ja sam najviše kupovao u Offingeru. Pušta Malanikor, da, umeka treba samo smarati za Malanikor. Mi smo stalno kupovali ploče, uglavnom u tim nekim, pre nego što je počela era online kupovine i pre nego što su ošte ploče da stižu kod nas posle akcije. Da, mi smo kupovali polovne ploče jedni od drugih i kupovali smo nove ploče samo ako neko prinese gomilu iz inostranstva, tipa kao što je Alex radio u Offingeru, kao što, ne znam, ja sam mislio da su akademiji, ne u akademiji, nego u SKC da je bio isto jedan shop. Kako se zvao Lale što je držao, bre Bože, zabastao mi mozak. Happy People Shop, ja mislim da su se isto tako zvali i to sve. Bilo je dosta tih shopova, ali jedini Alex i Sale Arlekino su, da kažem, malo bili istrajniji. Ovi ostali su brzo zatvarali. Jako bilo nabaviti ploče. A nedeljom, brate, berza SKC-a unutra, pa da menjaju. To je, jeste. To su bili lepi. I sad ti momenti kada ti vidiš kada nađeš, to isto zato što uz ranije stvari oko ranije te scene, jel te? Taj moment kad ti imaš ploču, to je bilo, brate, ja sećam, naručim 10 ploča, to platim recimo 100 evra, mislim, lebani sam imao da jedem, naš klinac, 200 maraka ili, znaš, zavisi kad se evri krenuli, i sad, znaš, i tih 10 ploča miksam sa svime mogućim što imam, i ako imam haos i sve miksam, iznova i tako dalje. Tako da, u svakom slučaju, šta mislite, zašto su se zatvorili oni svi ti klubovi? Ajde, ja da kažem svoje mišljenje. Da, izvini. To je bio neki stari režim, da kažem, po kome su klubovi radili non stop. I to je nasleđe neko. Zato danas su veliki troškovi i klub pretpostavlja ne može da radi svakim danom. Ima mnogo razlike između ove i trenutne scene i one stare. Setite, morali smo preskupo da platimo račun za dial-up, CNI i tako dalje, da preslušavaš trake, često i napiš te ploče, onda seti se isto dela oko flyera, nađi dizajnera, nađi štamparije, deli flyere. Brate, koliko sam puta lepio flyere, lepio plakate, delio flyere, se sećate toga? Znači, bukvalno svašta smo prolazili. Sve je drugačija kultura, da tek idemo do tih ploča gde se ti odričeš maksimalno u finansijskom smislu, da to sve pokupuješ, da napakuješ taj set, da imaš... Gramofone kupiš, miksetu da kupiš. Gramofone, miksete, igle preskupe,
to je bukvalno jako teško u ono vreme bilo i trebao si da vežbaš u toj sobi dan, noć, pa onda da dođeš do kluba, mnogo je trebalo odricanja tu da bude i sreće, naravno, tako da... I da slomiš vrat, i da slomiš leđa noseći ono veliku torbu, ono torbetanju, znaš. Ja sam uvijek imao onu torbu od 100 ploča, zato što, jel te, ne bože da mi nešto zafali, i onda natrpam 100 ploča, od koga ću eventualno zavrtim, ne znam, 50, razumeš, ali mora da bude tu. I uvijek sam imao da se ima, razumeš, da ne bože da ne zafali, znaš, a nikad nije zafalilo, tako da, užas. Kakvi su vam bili uslovi, da se sećate, sad ću se vratim opet na klubove, kakvi su bili uslovi rada u klubu? Pa znaš šta, u suštini, Meni je bio pakao, iskreno kažem, ono. Parutani mi sklapali pult, tako da... Na primer. Bili u to vreme dosta slabiji, on te bukvalno shvati, monitor tražiš, ti treba da čuješ da bi mogao da miksaš, on ti stavi monitor od... Meni se to desilo, ja se kunem ljudima, pričam tu priču, meni se stvarno desilo da ja sam tražio 2 monitora, lik mi je donao 2 CRT monitora, majke mi, to se desilo, znači u Pančevu. To nije desilo, znam, eto, Dušanu Kačareviću se desilo. Eto. Još me pita lik šta će ti, znaš, kao u fazonu šta će ti 2 monitora, pa kao miksam, razumeš. A ti za to vreme skidaš na levom pesmu sa 50k, a desno režeš, razumeš, na ploču. Jeste. Pakao. Naruče pesmu, znaš, ili imaš kao onu, kao ti odmah. Da. A tih requestova, se sećate requestova, koliko ste dobijali to u svakom od ovih, da li vam se dolazili likovi, sa, mislim, zato ono čuvenu anegdotu sa Nastićem, što mu je došao lik u plastiku i dao mu kasetu da pušta. Ne znam, to je ipak Nasta, kompetentan, ne znam ko je bio. Viđat ćemo i sa njim. Radio što je ugasio muziku i otišao, bilo je zahteva, meni generalno su stalno dolazili daj nekog Umeka, Ben Simsa, tada aktualna liga. Umeka, matori, da. Ide Ben Sims ili ide Umek, a ne ide i on, to idemo, da. Uvek si imao reći. Sjajno. Ali bilo je bolje ranije, razumeš, evo danas se dešava, razumeš, jer ranije ti bar dođe neko i traži ti nekog čoveka koji pušta techno, razumeš. Evo sad u novoj eri, znači to je toliki broj requestova, Despacito, ne znam ovo, kao noć, koka se i neko ti prilazi mrtav ozbiljan i kaže, izvini, ali imaš možda kao Despacito, ne bi bilo možda loše. Tu mi je devojka da iznenadim, znaš. Da, naš rođendan je Da zaigramo s malo, tako je nešto bilo, ne znam da se ti sećaš. Da, imali svašta. Da, to. Nešto u svakom slučaju. Da, severska kafana. Da, to ima ta hardcore mesta gde su ranije onako dolazile raznorazni ljudi i tako dalje, mislim što je generalno i normalno, ali najveće verovatno ste vi dobijali tako neke jako čudne requestove tipa kaže Boki pusti mi Despacito i tako dalje, ja sam dobio da pustim onaj San Francisco, znaš, ja vrtim, brate, techno na 145 ppm-a, znaš, iz 2006. koje je već bilo i dolazi mi riba u štiklama, dolazi, znači ja ne znam kako ona u tom klubu završila i kao, jel imaš kao onaj komercijalni hit kao San Francisco? Ja u fazonu gledam je i kao, znaš, i sad setio sam se u sekundi da to ne treba se raspraviti i kao, da, bit će posle. Važi, otišlo je i to. To je to, i ti shvatiš posle šta god da pustiš da je opet to. Apsolutno, I bilo je naravno, mislim, i standardnih burazera, verovatno što prilaze, razumeš, i pričaš ti kažeš Luka, sa Umekom i tako dalje, a je bilo i tu requestova, raznoraznih, ali što... Nisu htjeli da nas puste da izađemo iz kluba i čak se pojavio sa makazama, međutim, bili su drugari iz kraja koji su ga rešili, ali on nam nije dao, ja sam namerno loše zavrnuo iglu i pustio i kao vidiš druže da neće, znaš, i on se tu... Da. I onda su ga zgrabili i izbacili iz kluba. Bre, strašno. To treba... Pa kraja, mora da se pušta, znaš, Da. Da, to su, u to vreme je bilo, evo, ljudi, mislim, nisu ni svesni, nije bilo veće rado, nije da je to neki kriminal bio, ali nekako su ljudi bili, kada se završi žurka, koliko puta sam naletao na to da dolaze oni, neće da idu kući, ali ne možeš da ih isteraš napolje, jer to je ekipa koja je prilično opasna i onda oni u fazonu matori da si pustio još jednu straku i mislim bilo je situacije raznih ali opet bilo situaciju da su mu zvezdni navijači bili sa jedne strane a policajci sa druge i bukvalno mu kažu pusti muziku, drugi ugasi on tako i na kraju dečko rekao dogovorite se vi ja palim odavde. Znate čuveni, evo baš sad kada bavimo digresiju ka tome čuveni Exile, jel te?
klub koji je bio na ovom Savskom keju, gde ste vi imali rezidenturu, da sam ja imao rezidenturu i tako dalje. Vi ste radili, ja mislim, utorkom, je tako beše bilo? Bio dan za tehnu, osnovala se tehnika, Mir, Alex, raznorazni To. Svi DJ-evi što su bili. Skoro Nelly je izbacio skoro sliku sa Markom sa Egzila i mene. Bože. Pa da li znaš ko je na slici? Ja, strava. Tada su bili, ti navijači su nažalost dolazili tamo i tu su bili razne varijante, evo za ljude koji ne znaju za to, bila je jedna priča da su oni uzeli i mislim da je vrteo Brka ili ne mogu da se setim ko je vrteo beše kad su one uzeli gramofon i kad su ga bacili. Sećate toga? Znam da je bilo... Neko je vrteo. Možda neko iz, možda je Brka bio ili Gordan Paunović ili tako neka ta ekipa. Jedan dan je došao i uglavnom navijači su leteli unutra i nešto im se nije svidelo. I čovjek je samo lepo uzeo ovako gramofon iza pulta i bacio ga dole. Kraj. To sad ne može se desiti, ja mislim da se nije to dešavalo do sada, ali to je tad bilo sasvim normalno. Na tehnu znam da nikad nisu pravili problem jer su ga voleli, a ove drugi pravce su pravili, tako da ne znam... Nešto da možda bio te kaos neki nešto. Tom srećom nismo bili izloženi takvim situacijama, tako da, eto, Nikolica je sve dok da su mu rekli pusti, gasi, tako da na tehnu... Možda, da. Problem. Jeste. Vama ovako kao organizaciji žurke i to sve nije bilo, nikad niste imali, mislim, organizovali ste mnoge žurke, dogovorili ste mnoge ove strane DJ-eve, ja znam sam bio na XY, i u zatvorenoj Barutani i otvorenoj Barutani i tako dalje, otvorenom i zatvorenom delu, između ostalih i ostali klubovi, ste nekada imali, koliko je bilo teško organizovati ta žurke? Pa bilo je teško. Bilo je dosta teško, trebalo si dosta financija da imaš da bi, na primer, zakupio prostor, iznajmio zvuk, platio personal, uradio flajere, plakate, to plasirao među ljude, znači košta da se i zalepi plakat i da se podeli flajer, platiš artiste. Da, to je bilo reklama, jeste. Da, to je bilo reklama. Pa dobio si, to mi je bilo jako zanimljivo, u Domu omladine koji je držao i Barutanu, ti si dobio papir, eto vidiš, to je prednost bila, da kažem, prednost, sve ima sve prednosti mane, bio si papir sa informacijama ko su TV, a koje su radio stanice gde možeš da reklamiraš žurku. Sećam se, sam imao... Da. Nisam išao nikad, ne znam, i Treći kanal, Studio B i tako dalje, ti se najaviš novinaru, odeš, najaviš žurku, ali bile su i radio pogotivnije, eto, Mark V je tu, znači kod njega se išlo Bokija i Dače Kineti, Klule, sad aktualan po ovim streamovima, Burazer. Koja ekipa, ja se ni ne setim od njih, dosta, ali... PKDSL, Galeb je isto. Galeb, gospodar Vernost. Šta će tek MKSL ovde imati da ispriča i njegove avanture, to isto jedno čekam, biće baš dobrih, pored vas isto, super gostiju. Ali sad da napravimo neku, mislim, generalnu priču, da, samo da se vratimo na klubove, zašto sada nema toliko klubova? Zašto je moralo sve da se zatvori? Šta se desilo po vašem mišljenju sa svim tim klubovima? Recimo, Akademija, šta je beše bilo, sve, Mamolo, svi, gomilu klubova, zašto sad ima jedan ili dva? Pa, ajde da idemo na drugu stranu, kao što sad vidiš prodavnice, sve, da ne imenujem, ista prodavnica je svugde, isti brend, i za, ne znam, proizvode, i za, ne znam, neke druge stvari, tako da se i u tom smislu sve svodi na... Prezasićenje? Na jednog vlasnika mog ugla. Aha. Je da kažem neki nasleđeni model, znači radili su svaki dan pa su pravili te programe i pokušavali, nisu uspeli u tome, novi model ipak se svodi na jednog ili na manji broj igrača i nemaju finansijske mogućnosti da rade svaki. Da dalje rade. Ali pazi, mnogo mesta je zatvoreno, razumeš, zbog nekih građevinskih stvari, razumeš? Da, ima i toga. Mnogo stvari ne mogu da rade bez nekih određenih dozvola, smetaju. Zakon se promenio. Da, između ostalog. Pa zakon taj koji se promenio uopšte, kako se zove, nije nešto naklonjen, da kažeš nama. Generalno, razumeš. Ja mislim da je namerno bukvalno promenjeno. A pazi, nema nekog smisla, zato što noćni život je kao brend ovog grada, kad pogledaš, razumeš. Naravno. I puno para donosi. Svakako. I razumeš,
broj mesta radi bez problema, a mesto gde se pušta elektronika su uvek pod nekim problemom, znaš. I sad to isto, ja se slažem sa Lukom da je mnogo, kako se zove, ono priča... Tehnomačka. Evo, Dora samo je došla da vas pozdravi, pozdrav za Doru. Zdrav, uj. Aha, provalila vas je. Provalila vas je. Back to back. Da, Dora učim da miksa, pa bit će jedan back to back sigurno u nekom momentu. I kažem da završim ovo. Da. Nekad si, znači, to imao da kažeš, aj sad je priča centralizovana, ali nije da nešto, kako se zove, i ljudi koji pokušaju nešto da urade, možda bi radili, razumeš, ali jednostavno ne mogu da izvedu to što su zamislili zbog Da. Šta mislite o velikim, na tu temu, već kad se osvrćemo, o velikim revovima? Da li je to kojim slučajem možda malo, da kažem, pokvarilo scenu? Pokvarilo klubsku scenu, klubsku varijantu, zimskih klubova i tako dalje, zatvorenih manjih prostora? Ovo što svaki vikend imamo, recimo, neki veliki rave. Nemamo. Dobro. Pametan odgovor. Da. Iskreno, je bolje da imamo što više događaja. Sve će to trenutka doći na svoje. Imaš ljude koji vole klub od 500 ljudi, od 200 ljudi. Neko voli pred 5000 ljudi. Znaš šta je problem u stvari? Sad sam setio. Imamo mesta, razumeš, koja lupam sada. Karikiram, primaju 300 ljudi. I mesta koja primaju 1500 ljudi. Znači, nema neke, znaš, sredine u kapacitetu da postoji neko mesto 600-700 ljudi, pa da se tu gaji kao neka clubbing priča, nego je sve ili malo, pa onda to neko neće uopšte da ide tamo, razumeš? Ili imaš nešto što je pak mnogo veliko, pa onda neće opet neko da ide tamo ili mnogo veliko, a možda bi uživao baš u klubu i toj atmosferi, što kaže Luka, koja se razumeš iz vikenda u vikend, pa se tu gradi neka priča. To. Ja mislim da generalno, moje mišljenje, da zaokružujem tu temu je da generalno ljudi nisu mlađe, baš te generacije, sve novi clubbing, što kaže verzija 2.0, nije navikla na klubske scene, odnosno na clubbing, ali clubbing kao clubbing da imaš izbor od gomilu klubova sa svakom muzikom mogućom, znači od tech house-a, tehna, transa, sveći koliko ranije transa bilo, trans bio mnogo popularniji. Drum and bass. Drum and bass. Trans i tehno. Petak, subota, trans, tehno, znači šta je bilo prvo? Tehno, jeste. To je to. Jeste, evo viš. U Mondo je bilo subotom haos, ako se sećate. Da, bre, čoveč. Čoveče, pa... 10 godina i tako dalje. Evo sad skoro, baš kad smo i Komonda, nažalost umre Pascal Feos. To je jedan old school, stari DJ, legenda tehno muzike, Nemac. On je interesantno da je on prvi DJ koga sam ja, strani DJ, koga sam ja čuo kad sam ušao u Mondo te davne 2002. godine. I bukvalno kako se njega sluša i Dekija Miličevića posle, ja sam skonto da ja hoću se bavim DJ-ingom između ostalo. I baš mi je jako žao što se desilo, umro je nažalost od raka, ja mislim jednjaka ili tako nešto, ne mogu se setiti, Marko mi je rekao što se tačno desilo. Tako da eto, mislim nažalost i to je neka varijanta ono što se dešava, ali što znam, on je bio mlad čovjek, nije imao 50 godina, da li ima to? To je život, To je život, da. Tako da dobro, ajmo sad na neke vedrije teme. Produkcija. Šta su vam planovi za produkciju? Znači, standardno pitanja tipa kako ste radili do sada produkciju, šta planirate za dalje, mimo ovog labela što ćete radite i naravno čuveno pitanje koje postavljam svakome koji je na ovoj emisiji, šta imate da preporučite za mlade DJ-eve, mlade producente i tako dalje kod nas? Ko će prvi? Što se tiče produkcije, ja sam, da kažem, najviše radio u okviru našeg tog kolektiva. Međutim, tu smo dosta odradili, što se kaže, imali smo i 22 vinil izdanja, veliki broj digitalnih izdanja, ali onda kad sam, da kažem, uplovio bračne vode i dobio porodicu i kad si postao ozbiljan da se tome, ali koliko uhvatim vremena sa Bokijem radim i nadam se da ću u narednom periodu imati više vremena. Muziku sam radio prvu Fruity Loopsu, kasnije Cubase, Nuendo, Ableton, tako da to je to standardna neka priča u Srbiji. Super. Koliko mislite da mora da se radi produkcija sad, pogotovo kod nas, evo ajde da gledamo najviše kod nas, koliko je važna produkcija za DJ-ing u Srbiji? Da se probijete? Bitna je, ali treba imati generalno i sreće i
da kažem, neko da te pogura da možeš da napraviš neki veliki uspeh. To je iz mog nekog ugla, jer opet da bi mogao da napraviš saradnju sa tim velikim igračima, moraš da ih dovodiš, da sarađujete i da bi napravio neki... Znači moraš da budeš i da imaš jedinstven zvuk generalno u produkciji, mora da se opet neko čuje. Talentova neko ima smisla za to, neko velikim... Svakako je potreban veliki rad, neko velikim radom. Naravno, kao i za sve generalno kod nas, ali pogotovo i za ovo. Šta sam teo da kažem, imali smo jedno pitanje, ja mislim gore malo pre, baš se vezano za produkciju, da li je Ableton ili Cubase? Eto, to je bilo pitanje. Ti programi, ranije Fruity Loops izbacivao loš zvuk, a bio je kao user friendly, naravno Cubase, odnosno Nuendo, jako su slični, u svakom slučaju su izbacivali tada bolji zvuk, u svakom slučaju, sekund, neke notifikacije izlaze. Da. Pa vidim da se više koristi sad Ableton i deluje da je možda lakši za rad, ali mislim da se zvuk bilo gde da se radi da je isti, jasno. Dobiti. Mislim da Boki radi u Cubase-u. Cubase, probao sam svašta nešto, ja sam prvo radio dugo vremena, krenuli smo znaš i sam, brate, oni SED neki, kako se zvalo. Ja sam SED-u prokletom, glav mi je, znači, batalio sam ga. Flash, ako ste videli ko skrceš da se beja. Zeleni je bio, da. Pravljenje muzike bio neki Loop Masters, na Sony-u, brate. Znaš šta je bilo sad? Da. I Fruity, naravno, i to sam ja stao, jedno vreme sam radio na Reasonu, jako dugo, znaš, sviđa mi se Reason, davo mi je neki workflow, super, mada nije bio neki engine kad pogledaš, mislim, ima sad mnogo boljih, zvukova, ali sad je taj, što kaže Luka, i Fruity isti i sve, ja sam nekako se opredelio na Cubase i on najbrži. Meni lično najbrže da izbacim svoju ideju. Ableton je takođe brza ideja, izbacivanje, tako dalje i to, ali nekako smatram da je sve to, kako kome šta legne. Nekom leži ovo, nekom leži sve zavisi kakav mu interfejs, da li ima... Naravno. Da li nema, da li mora da budži, prebuđuje. Verovatno i vezivanje grupa i kako linkuješ, razumeš, sve nešto utiče na kraju na odabir programa. Mislim, u Abletonu ima dosta korisnih stvari što se tiče baš linkovanja tih grupa, ti znam da radiš u Abletonu, znaš šta pričam, kako to sve brzo, ja kad sam vidio, na primjer, da, ne znam, u Fruity Loopsu moraš da nešto sve pomeraš, premeštaš da bi to radilo, znaš, a opet znam nekih velikih likova koji rade u Fruity Loopsu, znaš, tako da nema pravila. Sve ti na kako ti to sebi organizuješ da ti radi, eto. Odlično odgovor, ja imam identično mišljenje, nije uopšte bitno sa kog programa radiš, zavisi šta kreneš, ljudi rade odlično i u Fruity Loopsu i u Cubase-u i u Abletonu. Igrom slučaja Ableton je možda sad najpristupačniji, ali to ne znači da je bilo koji drugi bolji ili bilo šta, mislim, ljudi dan danas rade u iSeed-u. Kako? Najviše ga koriste, ono što mogu da vidim. Da, jeste. Evo, Jay Lumen je doskoro radio u iSeed-u, pazi, posle toliko godina, a kakav je on producent? U iSeed? I tek je sad prešao na... Da, pa ti vidi. A mora da je taj iSeed dosta drugačiji nego onaj što... Jeste, to se promenilo 20 verzija. Evo imali smo jedno pitanje gore vezano za ovo, pa da prelazimo na drugu temu. Kaže, Novi Sad versus Beograd, kao ko je od ova dva grada bio nekad bolji? Kaže, pre 2000-ih. Šta je vaše mišljenje, što se tiče rave scene? Znači, ko je, da kažem, ajde, mislim, bolji? Ko je imao možda više dešavanja? Pa bilo je dešavanja u Novom Sadu. Akvarius onaj, brate. Da. Da, Akvarius, kakav klub, čovječ. Više su organizovali tehnokratije, koliko se ja sećam. Jeste. Masovnih tehnokratija je bilo. Da, iskreno kao klaber nikad nisam išao u Novi Sad, uglavnom sam bio u Beogradu, eventualno sam išao u Livke. Mislim da je Livka imala bolji program. Livka, da. Subotica, Livka, celokupna, ja mislim, scena u Vojvodini je bila baš dobra i jaka. A u Novom Sadu pogotovo, eto što kaže Kavaraz, bio, ja mislim, i gradilište se zvao jedno mesto tamo da su se na leto organizovali u Novom Sadu. Kad smo pričali o staroj sceni, bilo je dosta prekida žurki, boga mi, gde su ih hapsili, to Da, ljudi, vi niste svesni, evo, baš Ruka kaže, toliko je racije, ja sam toliko racije u životu doživeo, znači, toliko su mi žurki prekinuli, vama dvojici verujem isto, znači, moraš to da doživiš, to je, znaš, dolazi ti organizator žurke, da, sve super, matori, sve sređe, imamo dozvole, bukvalno 5 minuta posle toga upada Murija,
svi napolje, pretresanje i tako dalje, bilo je svašta, bilo je svakako, ali to su ta nekako vremena, bilo je varijanti i kad upadnu i odu i nastaviš u žurkama. Da. Sad ja ne znam da se to dešava, ali tad je bilo ono. Koliko su mi puta prekidali, ono, znači u sve ceta, taman ono uzrlo, sve kako treba, sve se vrti i dođe samo neko i kao gasi i ti samo gasiš. Evo, brate, skoro isto se to nešto i dešavalo. Ali, brate, dešavalo se i u zadnjih, ja mislim, 10 godina, to isto... Ne, ima toga generalno, ima samo nekako tada ranije baš bilo prekidanje, ono, baš. Jeste, bilo... Da, bilo je i podmitivanje, tamo, mislim, malo da, znaš, staviš ono levo ruke, desni džep, svakakih varijanti sam vidio, tako da, ali dobro, to su onako drugačije vremena. Idemo dalje, ovo čuveno pitanje, opet kažem, ono što svako pitam, ono dalje, vezano je za mlade DJ-e, mislim, mi pokušavamo ovde generalno da edukujemo ljude, mislim, ne da edukujemo, da smo mi neki edukatori, ali da barem ono sve mlade DJ-eve, odnosno pošto ih ima puno, pošto ih ima isto dosta mladih producenata koji bi voleli da nešto pokrenu ili da pitaju vas i tako dalje. Šta imate da preporučite mladim DJ-evima, mladim producentima? Kako doći do, kako krenuti recimo, kako doći do neke scene, kako biti istrajan u svemu ovom? Šta mislite? Može Boki recimo da kaže. Pa, znaš šta, ja sam to još davno pričao, kapiram da ću uvek da pričam tu priču, ono, ne odustaješ, naravno, to se podrazumeva, tako, ali negde tamo veruješ u sebe i radiš nešto što zaista voliš, ne odstupaš od sebe i gradeći to moraš nešto da uradiš i naravno da ne računaš da ćeš odmah, kako se zove, da puštaš ono sa Karl Coxom, nego da ćeš verovatno da kreneš iz... Da. Vjerojatno iz te sobe da izađeš u neku kućnu žurku, pa ćeš iz te kućne žurke dobiješ priliku da te neko pozove na nekom manjem mestu. Odlično. Radiš, razumeš, i u suštini to je to. Mislim, nemam pojma. Mnogo stvari se dešava preko noći, razumeš, ali mislim da nije baš dobro za njega, jer onda nema realnu sliku onoga što radi. Bravo, odlično ovo rečeno, baš se slažem sa svime i to je bukvalno taj period, znači vi, svi mladi DJ-evi iz sobe, na kućne žurke, na manje klubove, manje kafiće sada, pošto je li ti to popularno sad, pa onda tek eventualno, izvini Boki, reci. Moguće trenutno, znaš kao, do 50 ljudi. Da. Trenutno, eto, zbog korone i tako dalje, ali generalno taj neki postupak je, znači prvo se nauči da se miksa, mora obavezno biti miksing. Znate i svi, evo vas dvojica, vi ste prvi ono iz te. Šta je sad traktor ono ubio i uopšte taj sync i ja znam gomilu dobrih DJ-eva sa odličnim izborom traka, rade na traktoru i to je sve okej, a onda ne znaju da miksaju, oni beat mixing ne znaju, znači osnovu DJ-inga ne znaju. To uvek govorim svima, ti da bi bio bilo kakav DJ, moraš da naučiš beat mixing. Znači svako može na sync, to je moje mišljenje, verovatno i vaše. I sad, Delta, ne mora na gramofonima, mislim, imaš playere sad, ali moraš da znaš. Znači mora se zna po sluhu, mi smo sve to po sluhu, mi nismo rane imali ni bitaže, sećate se ono koliko smo vežbali. Po sluhu, nego imaš neki ono naš, tipa uzmeš ploču pa čekaš break, parna četvrtina, gađaš break da bi to krenulo da se odvija, da bi svaki sledeći prelaz pucao kad To. I onda ako to ne znaš, onda ja mislim to je ono, glavna fora, ako to ne znaš ne možeš nikako da je umiksuješ, razumeš, ni sa sinka ni bez sinka, ono neće ići. Da. Treba, mislim, na kraju krajeva u miksu. Jeste. Čekirajte, na primjer, Lukine, ko nije, zapratite Luku, mislim i Bokija, naravno, posle ovoga i vidjet ćete, Luka je recimo u poslednje vreme kačio često ove snimke kako miksa, znači 2 stvari na gramofonima i to traje 1 minut, meni se jako svidelo, to sam mu već i rekao, zato što je to tačno onaj miks, on radi sa 2 gramofona kod kuće, i pokazuje tačno kako je miksao, kako uleće se miksom, kako radi efekte, kako onako podiže reglere, spušta, sve one old school fazone što smo radili ranije i tako dalje, ti još radiš sa samplerom. Meni je to toliko lepo, to je baš pravi art DJ-ing, razumeš, i to retko kad se vidi. I tako da pogledajte, bacite njegov, mislim da imaš i na page u svom, jer tako? Si na page kačio, mislim, Luka. Vremena snimim taj neki kratak video, uglavnom ovo što je Boki rekao, pattern je najbitnija stvar, da ti od 2 pesme praviš sinhronizaciju da zvuče kao jedna i to je meni najlepše nešto u miksu, kad ti kroz 3 gramofona bukvalno samo slažeš. Da. Nadovezao se na celu ovu priču, mladom DJ-u je moja preporuka da puno izlazi. Mladom.
onaj koji želi da se bavi ovime mora prvo mnogo da izlazi, da sluša i techno, i trance, drum and i elektro, i house, sve moguće pravce, da vidi sebe šta želi da pušta i kako to želi da on radi i kako želi publika da reaguje. To je prvi neki nivo, drugi je što ti pričaš to bitovanje, mnogo mu je sad lakše, znači kroz playere možda vidi koja je bitaža i tako dalje. Onda pa i kada to nauči, on je već se oformio. Sad došlo ti upravo ovo što isto Boki rekao, znači moraš postepeno da gradiš svoju karijeru, znači da iz sobe izađeš u kućnu žurku, iz kućne žurke u klub, da dobiješ neku šansu na uvodu i kako već i da se to postepeno gradi kroz isto neki jak marketing. Bravo, odlično Luka i to je baš, i te teme su se isto dotakli, znači mladi DJ-evi, prosto kultura ove scene, mislim, scena kakva god daje i tako dalje, underground te scene da kažeš, vi morate da, mislim sad se kao eto obraćam ljudima koji će gledati ovaj stream i koji gledaju sada, morate da izlazite. Znači to je jednostavno tako. Ne možeš da budeš kod kuće i da sediš i koliko god da si dobar producent, koliko god da si dobar DJ, bedroom DJ da kažeš, moraš da se krećeš u klubu, moraš da se družiš s ljudima, mislim moraš nekostavno da budeš tu, da budeš prisutan, da vidiš što ti kaže Luka, da ideš i na techno i na trance i na sve to, koliko god sad jel te može u ovo vreme, i da se jednostavno pronađeš u muzici koju najviše voliš, možeš ti da vrtiš sve, slobodno, mislim svako od nas, ja vrtim dosta stvari mimo techno i tako dalje, samo sam najviše techno vrtisan, jel te, ali jako je bitan networking. Jako je bitan networking, pogotovo u ovo vreme kad je, jel te, vidite kako, znate vas dvojica i sami, Instagram i Facebook i ne znam šta sve imaju od ovih live od streamova i tako dalje. Sva ta promocija mora jako pametno da se radi i tako dalje, pored svih ovih stvari što smo nabrali. Znači u suštini, poenta je da ima baš da se radi, da ima baš puno da se radi, tako da... Kad uradiš nešto, opet imaš puno da radiš. Eto, Zigi i ja smo, kažem, u tom 2.0 delu, bez obzira na svu našu istoriju, kažem ti, pre koliko dana smo brojali, skoro 300 žurki smo mi napravili i ne sećam se koja je loše prošla, koja je, znači, bukvalno je svaka bila to način. Tako da, mora puno da se radi bez jasne neke vizije i bitno je da se ne kopira. I ako iskopiraš nešto, napravi ga u svom fazonu, moje iskreno mišljenje. Jer jednostavno, onaj ko je i za produkciju, ko napravi jedinstven zvuk, taj ima veće šanse da uspe nego ko je napravio nešto slično, što je kao što već postoji. To. Teško je sad malo je teže, ja mislim da se to sad u ovom periodu barem malo da se kaže plasira, zato što jako je, sve postalo jedno te isto i sad napraviti neki iskorak mimo ovog tehna je baš je teško, ali nije nemoguće. Mislim, svako može da svi svetski DJ-evi koji su se probili generalno su neki svoj zvuk izučili, tako? Tako je. Znate i onome, tako. Evo imamo jedno pitanje, kaže, pošto ima dosta vrsta tehno muzike, po našem mišljenju, ko je najteži tehno za produkciju? Verovatno misli na ko je najteže napraviti u suštini od tehno pravaca. Šta vi mislite? Pa zavisi... Da li ima neke? Razumeš, možda nekom više leži da svira neke melodije, možda nekom više leži da pravi neke gruvove, tulove, razumeš, tako dalje i to. Ali evo gledam, sad mi je, na primjer, zanimljivo, sad su podelili, brate, tehno u Beatportu i sad je tehno kao podeljeno, ne znam, Hypnotic, Raw i Deep, pazi, Raw. I Peak Time, da. Gore kao Peak Time, Driving i Hard. Sad, znaš. Da. U Harda i Raw, znaš, ima neka razlika, po meni ne tako velika, ali razumeš, opet o nekoj formi i suštini. Šta znam, brate, najteže ti je da napraviš ono što ne znaš, da izbaciš iz sebe, jebe mu mater, ne znam kako. Najteže... Da li me čujete? Prekinuo mi se... Nešto prekinuo. Čekaj, samo nešto mi se Naravno, samo da vidim, samo trenutak. Sad vas čujem. Kako se zove, šta smo krenuli pričamo? Da, najteže u suštini napraviti traku kada ne znaš, jel te? Znači u suštini sad treba... Samo da ti kažem to, pošto je ta zacetska. Da, recite. To kaže Luka, treba da izlaziš, razumeš, pa onda kad mnogo muzika odslušaš, ti onda znaš šta hoćeš da praviš.
I onda da kažemo da si jasni, imaš jasniju sliku onoga što želiš da budeš. Ovako možda ćeš da se tražiš kroz te muzike, ono i to, i onda nikad možda to do kraja neće biti onako upečatljivo jer se tražiš. Ako imaš cilj, ćeš do njega, samo je bitno da radiš i to je to. To. I jel treba pratiti ove, da kažeš, kako bi rekao, mainstream muziku, mainstream techno, da li treba, na primjer, ono, pratiti, eto, ako hoćeš se probiješ, jel te, da li treba praviti techno, na primjer, ti voliš, ne znam, house ili tako dalje, ali bih hteo jako da se probiješ, a teže probiti se u house i tako dalje. Šta vi mislite o tome? Pa ja mislim da trebaš da budeš jedinstven, kao što si i ti, kao što je Zigi, kao što sam ja, znači mi, od kad smo počeli da puštamo, jako sličnu muziku i dan danas puštamo, ona se menja, a smo mi ostali slični, tako da bolje da budeš i da radiš ono što voliš, pa sad neka će te pratiti više, nekad manje ljudi, jači nego ikad, toga smo i mi svesni svi, tako da, ali i raditi ovo kako god stanje bude bilo. Znaš svaka čast, ono, razumeš, ako ti od ono, ničega napraviš nešto kao karijeru i to, kao solo igraču svaka čast, ali na globalnom nivou nije tako dobro, onda, brate, je mnogo ljudi koji ne rade iz srca, razumeš, onda ovo pada. To. Ja mislim od ove cele muzike, da generalno, cele te ekipe što ste ranije radili i tako dalje, da sam ja, mislim, vama dvojici najbliži po muzici, ono, ja mislim da smo mi tu otprilike slični. Da, vi možete se prebići, možemo dupli back to back, draj. Znaš. Prišao u KPTM i mislio da sam ti, jer si izbacio. Da. Posio devojku. I ono lik mi prilazi kao svaka čast, kakva scena, ono, mislim, naravno, poznajem te, znam... Bivšu ženu, molim te, neboj sad. Dobro, i ono, jedno sam čovjek objasnio da si to ti, privremeno. Eto, vidite, ljudi nas i mešaju, tako da vide, jako interesantno, ono, tako da... Neko i napravi Patrick Bear, ti i ja, ono, kad su kao ćelavi, nešto su se sprdali. Može. Ana Bear je... Da. Boki, moraš da se šišaš od ćelova, ne vredi, ne može više ovako. Nemoj da se brineš, postarat će se, kako se zove situacija za to, šišat će me, da? Će krene, a? Da. Klinac cimo, pre neki dan sam ga ovako šišao, kaže, hoću da budem ko ti, tako da nema problema. Super. Ja mislim da smo ovako prišli kraju, ostaje još možda 1-2 minuta, kako se zove, samo da vidim da li ima još možda eventualno neko pitanje koje možemo na brzaka da odgovorimo. Evo, Techno danas. Šta kažeš? Gde je Tribal Techno danas? Da, evo, možemo to za posljednje ovako u kratkim crtama. Se sećate Tribal Techno? Evo, ovo je čovjek je vjerovatno iz te ere, što bi se reklo, Tribal Techno je ranije bio baš popularan, vi ste ga vrteli, ja sam ga vrteo, i nestade. Nema ga. Pa nestade. Nema ga. U svakom slučaju, Ali evo, baš smo danas slušali jedno izdanje, pre nego što smo ušli po intervju, Koju, ili što ga mi kažemo Coju, razumeš, sa Suare, ima baš neki novi nostalgije ili tako nešto i ono, to je to, brate. Da, možeš ti to vratiti. Pa da, samo što je, razumeš, opet ono u drugačijem pakovanju, znaš. Po meni, nije više ono u 4 lupa nego i u jednom lupu, razumeš, ko što hard više 4 lupa nego i u jednom lupu. Jednom lupu, to je to. To je to, momci. Techno je puk, ako se sećaš kad se baš razdvojio na milion podpravaca, Dark, Hard Techno, milion je bio pravaca i to se sve na kraju raspalo i pretvorilo, nažalost, tada, mislim, naravno. U rasulo, jest. Ja se nadam da će to možda malo da se stabilizuje, da se možda neki mržuju, ali evo, vidjet ćemo vremenom. Uglavnom, poenta je da pravimo ovo što pravimo i što radimo i da radiš uvijek muziku koju voliš, tako da to bi bilo to. Momci, hvala tebi isto. Hvala vam puno, mnogo mi je drago što sam zvali, jedva čekamo svi verovatno da vas čujemo, mislim ja sigurno jedva čekam da vas čujem negde opet i da radimo svi zajedno naravno. Nadamo se, eto, klubovi se vraćaju polako, festivali se vraćaju, valjda će cena sve da se stabilizuje, tako da viđemo se uskoro, zvaćemo vas opet, doći ćete opet, sledeći put verovatno i da miksati i tako dalje, kad malo napravimo neku varijantu za neki live stream, eto, preko YouTube-a. To i da pravite. Kako? Da miksamo do tad.
do tada obavezno da naučite miksate, molim vas. Tako da je to. Hvala momci, ja ću sad polako da odjavim ovu emisiju. Za sledeću emisiju, što će biti verovatno sledećeg petka, ćemo da vidimo neke novog, isto možda eventualno old DJ-a, zavisi ko bude bio u mogućnosti da prisustuje. Vi generalno zaplatite ova 2 divna momka, jednog ćelovog, jednog nekćelovog, i vidimo se onda na sledećoj žurci. Hvala vam puno momci, hvala svima što ste bili tu u velikom broju. Ljubim vas, brat. Ajde, čao, budite dobri. Ćao.